ljudi mogu suštinski završiti obuku za reiki i da bi koristili u sopstvene lične svrhe, ne moraju da se nužno bave time i na taj način da svaki dan budu u kontaktu sa tom energijom, to jest da rade sa sobom i da sebi olakšavaju život, poboljšavaju. Pa suština metode i jeste u stvari raditi sebi tretmane. Jel? Da ne mešamo sa onim pojmom rad na sebi, jel? Koji ima neko drugo značenje. Znači, reiki jeste metoda gde mi kroz veoma jednostavnu, kratku obuku, doduše ta obuka može biti podeljena na više nivoa, u zavisnosti od potreba sa kojom pristupamo svemu. Znači, već posle nekoliko sati mi možemo reiki primenjivati na sebi, stavljati dlanove na određene položaje na telo i izazivati određene efekte pojačavanja protoka energije kroz naše telo.